Poison! Poison! 260 lara! Znači, samo nemoj mi Nobu i 5-7. Znači, daj mi AVP, daj mi M-ku. Daj mi AVP, daj mi M-ku. M-ka! M-ka! AVP! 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 54 dolara. Jo, veliki boss ima ljudi. Dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Danas snimamo nešto malo drugačije. Danas nije vlog, danas je stranca gdje radimo sa parama. Ja znam da vi volite cash, znam da volite igrice, tako da ovo je perfektan video za vas. Danas smo na stranci ezy.com, ezy.com i danas ćemo da potrošimo najverovatnije ovih 1400 dolara otvarajući CSGO kutije, osvajajući skinove, a možda ćemo i da zaradimo, ko zna, možda zaradimo oko 3000 dolara, 4, ko zna, nemam pojma, ovdje možete da zgrnete, znači, jako vrijedne skinove, a možete da ga popušite do neba. Šalim se. Ona, mislim, ne šalim se, sve je moguće, sve je moguće, tako da ono, sve vam je ovdje sreća. Ovo je sponzorsan video, tako da je plaćen, i ako želite da dobijem još para, koristite moj kod koji se nalazi dole ispod u komentaru i u opisu, i kliknite na moj link, i ako ne želite ovo da radite, znači, kliknite, eto, onako, ako me volite. Ako me ne volite, e onda nikom ništa. Uglavnom, ljudi, idemo da otvorimo neke skupe kutije. Znači, neću ove jeftine, ljudi su mi dali 1400 dolara, zašto bi ja jeftine kutije otvarao? Realno, jel tako? Tako je. Znači, idemo da rađemo nešto skupo, AVP, ovo ništa to. E, ova, 197. 197 dolara košta jedno otvaranje ove kutije. Pogledaj sad ovo, znači šta možemo da dobijemo ovdje, koji je najskupi skin? 200 dolara, 260 dolara, šanse su 3% znači da ga osvojimo. Viš, ovdje je već 7% da ga osvojimo, ovaj je 7%, viš, neko, 326 dolara košta ovaj, 377, ovo je dobro, ova kutija je dobra, možda izgubimo stotinjak dolara, možda ne. Dobili smo daily bonus, 5 dolara, to je ekstra. Ako ništa, ovaj je skup, ovaj je skup, 95 dolara je skurac. Ne veze, prodat ćemo ga odmah za 95 dolara, idemo ponovo, znači, try again za 197 dolara, znači ljudi, a jebo, te sjebat ću sve pare u roku 10 minuta, hoću majke, idemo ljudi ponovo, aaaah! Hajde, daj nešto skupo, daj nešto skupo, daj nešto, šta sam dobio? Ne veze, idemo dalje. Ja, dok ne dobijem neki skin ovdje, znači od 300, obarem od 200 dolara neću stati. Hoću da se povadim. 197 dolara dva puta sam pukao. U daily bonus sam još dobio 10 dolara. Mislim, šta mi znači 10 dolara kad sam sjebao već 300. Ne, ovo se ne isplati. Ova se kutija ne isplati. Znači, znate, knife case neću otvarat nikako više. To je to, prodat ću ju. Idemo neku jeftinu skroz. Idemo skroz neku jeftinu. Evo ova. Ovu ću bukvalno otvorit kutiju. Hoću da probam, hoću da probam. Šta je najskuplji ovu kutiju? Ne seri, bog te. 670, 800 dolara. Su ovo prave cijene. 0.11 otvaranje ove kutije. Pa ovo ću ja otvarat vas dan, majke. Ne, jebote, sekunda da meduzu dobijem, sekunda da meduzu dobijem koja košta 800 dolara. Mora meduzu dobiti, mora meduzu dobiti ili ovaj. Hajde, hajde, hajde meduzu, aj meduzu, bacaj, nemoj da smo... Meduza, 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 a ne! Mama, koji sam ja peh u pičku, mate. Izvinjavam se na psovkama, ovo nije family friendly content kanal, mislim klip. Aj meduzu, aj, nož, idemo još jednu, idemo još jednu, ko, mislim 0.11 dolara nije ništa, realno. Dok, e daj, brate, nemoj da si šupak, daj mi, brate, meduzu. Jo. Vidi mene, još prodajem one skinove po 0 nešto. Eje, daj mi meduzu! Ajde, ajde, aj, meduzu, nož, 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 jebo. Moram dobiti, pa moram dobiti, jarane. Mo, nož! A daaaaj, što si sisa? Otvarat ću te do sutra, otvarat ću dok ti tetka ne dođe iz bosanske krupe. Ajde! Ajde! Daj ba meduze, jarane ba, nemoj da spapak! Što spapak? Sve ću pare fukti na ovu kut, sve ću po 11 dolara da. Ne, ovdje ništa ljudi. Znači, ni ovu nemojte pokušati, idemo nazad. Red camo, red camo, ooo, gledaj skin ovo, red camo, 1373 dolara, black ice, 874 dolara, deadlock, 270, dreamer, 370 dolara. Idemo, idemo, 160 dolara smo upravo pukli da bi otvorili ovu kutiju, daj mi nešto, dobro, abstrakt, abstrakt, koliko košta abstrakt? Koliko košta abstrakt?
154 dolara. Nice, izgubili smo samo desetak dolara. Desetak dolara smo, nešto tako, malo manje možda. U stvari ne znam koliko je bilo. Tako nekako, nismo ništa izgubili, idemo ponovo. Znači, treba nam nešto od ovog ovdje. Znači, Dreamer, Black Eyes, Red Camo, Deadlock, daj mi nešto dobro, daj mi nešto. Poison, 260 dolara! Sad smo zaradili, dali smo 160, dobio sam skin od 260. Ova je dobra kutija, ovo otvarajte, znači, Poison, target, znači poison target smo dobili, nice, povadili smo se, imamo sad 1244 dolara, skoro smo se vratili na nulu, krenuli smo sa 1300 i nešto tako nekako. Okej, ljudi, idemo ponovo, ajde daj mi nešto, daj mi red camo, daj mi black eyes, daj mi deadlock, daj mi nešto bilo šta. Evo ga, opet daily bonus smo dobili, nice, aj brate, abstract, blue floors, ovo je skup, ja mislim, jes kurac, 96 dolara, nema veze, sad smo ga popušili malo, hajde. Ajde, red camo, ne blue force, jaj, koliko je ovaj, šta je ovo, 100 dolara, nice, izgubili smo samo 60 ovaj put, sad ili nikad, red camo, nemoj jeboti, royal, tetku, 190 dolara, royal, dobro je, 190 dolara, ja sam mislio da je jeftin ovaj skin, ne znam iskreno na pamet cijene, Dobar, povadili smo se, dobro je, 166 dolara, 164, ovaj put nismo ništa hamen izgubili, dobro je, ekstra, koliko se vraćamo na 1000 i koliko, 1071 dolara, dobro je, sam nek se držimo oko 1000 dolara, čim krene ispod 1000 dolara, odmah mi nije dobro, hero, ovaj je jeftin, 27 dolara, jebem ti, jesam ga sad popušio. Oko 140 dolara sam bukvalno sad popušio, jebo, na 700 dolara sam po... Abstrakt, ti si mi trebao, vadimo se na 900 dolara, nice, idemo ponovo, hajde ljepotice, abstrakt ponovo, ne, poison, dobro je, 206 dolara, dobro je, 206 dolara, poison, to, opet smo na 1000 dolara, na 1000 dolara ne spadamo, to je dobro, možemo vazdan da se igramo, znači vazdan možemo, aj sad, baci ga, ovaj je dobar, skup je, 140, dobar, vraćamo se ponovo na 1000 dolara, ne spadamo ispod 1000 dolara, to je jako bitno, dobro, prodali smo, opet se vraćamo na 1000, bili smo sad na 800, sad opet 1000, ali se vrtimo oko ove 1000, brate, gore dole, malo nam fali da padnemo ispod 1000, boga mi, malo fali da spadnem ispod 1000, aj sad, babi, baci nešto dobro, skupo, na! Aj, babi, za novu alfu, ajmo, Julieta se kupi odmah, jaaa. Kako je krenulo vozač u Golfa dvicu. Ajde, ide Julia u garažu, ajde. Kingdom! Kingdom, 320 dolara, to je to! A opet sam na 1032, kako ovako jebote, koliko sam ovako spao? Zato što sam hero dobio prošli put, jebem u tetku, pičku, da nisam dobio hero, sad bi bio na 1500 dolara sigurno, 1300 bi bio. Ejo, šte zajeba, hajde! Dobre, nije skurac dobro, nije dobro, mislio sam da ovaj skup. Dobra ova kutija, bačeš ti meni nešto skupo, aj molim te, plava emka barem, Dreamer je skup ja mislim. Dreamer je skup. 370 dolara. To je to. 1171 dolar imamo sad trenutno. Ajmo. Dreamer. Dobar Dreamer. Ajde, daj nam deadlock. Daj nam black eyes. Daj nam red camo. Ajde nešto od tog. Black camo. Kingdom. To je to. 320 dolara. Idemo dalje, digli smo se na 1300, vratili smo se na nulu, daj mi nešto dobro, da, Kingdom opet ne, aj Chamber, dobar, nice, 100 dolara, dobar, 100 dolara, idemo dalje, ajde, brate, Blood, koliko ovo košta, 112, dobro je, držimo se, ajde, samo skupe iteme mi daj, ajde, u Kingdom, please, ne, ja veze, nije ni ovo loše, a nije kurac loše, 100, aj ne brate, 955 dolara imamo sad, aj Kingdom, uff,
Uff, dobre. Dobre, dobre. 166 dolara, vratili smo se na 1100, ja mislim tako, 1122, to je to. Ajde, ajde, ajde brate. Ajde brate, daj nešto skupo. Ajde brate, daj nešto skupo. 145 dolara, dobre, idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, držimo se, držimo se. Dobio sam opet daily bonus, 60 dolara sam dobio. Ej, jebo ti mater. Hajde. Forest. Ne, ne! Zadnje pare, zadnje okretanje. I ne, sve sam sad izgubio. Sad sam sve izgubio. 0,03 ljudi. I eto ga, ja se iskreno nadam da ste uživali. I ljudi, ja se iskreno nadam da ste naučili sad kako potrošiti 1300 dolara u roku od 10-15 minuta. Tako da ljudi, to bilo to. Uglavnom, ukoliko želite vi da probate ovo, kako god, posjetite stranicu ezi.com, link imate dole ispod u opisu, uđite preko mog linka, tako tim načinom pomažete meni jer ovaj video je ipak sponzorisan. Također imate moj promo kod, koristite njega kako bi dobili nešto, nemam pojma da li dobijate pare neke ili nešto da se igrate, uglavnom probajte, ukoliko imate promo kod, nemate šta uglavnom izgubiti. Uglavnom hvala svima koji to urade. Ako ste unijeli moj promo kod i išli na moj link, pišite mi dole ispod u komentaru. Bacit ću vam srce ili nešto, nemam pojma, uglavnom pročitat ću vam komentar. Volim vas puno, ljubim vas puno. Mua, vidimo se u sljedećem klipu, do sljedećeg klipa. Lijepo svima i čao. Peace, ovdje 1300 dolara. Ćao.